Posebno mi je drago ovog puta, ali stvarno iskreno, što u našim redovima, da kažem, u našem pozorištu postoje Rejder i Igor Torbica. Sa kojima smo razgovarali, Boga mi, par godina da se nađemo ovdje na našoj sceni. Pre svega da mu izrazim njemu zahvalnost i moju ličnu zahvalnost naše kolektiva, što je stvarno pristao da dođe i da radi u jednom malom kolektivu kao što su oni. Što se tiče same predstave, mi smo krenuli da radimo još pre nove godine, radi se intenzivno svakog dana, tako da očekujemo da će premijera biti 13. februara. To je autorski projekat Igora Vuktorbice sa svojim timom,